Dobro jutro, Srbijo. Dobro jutro našim dragim gledalcima. Kolega Mariću, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro želimo našem prvom gostu, gospodin Goran Vesić, zamenik gradonačelnika Beograda, ovoga jutra sa nama. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Kako ste? Iako su ti knjigu spali, i ovog puta je samo o knjiženosti i o Beogradu. Pojavio se intervju Borisa Dežulovića, koji je jedan od najvećih obožavalaca zajedno s momcima iz Fara Tribuna bio. Kasnije žive u Beogradu do skoro. Bio je u vezi sa jednom čuvenom Beograđankom. Onda se s njom nešto zakačuje, nije valja zbog nje zamrzeo Beograd. Govori da je Beograd jedna selendra, da ne može da ga prepozna, da je to Jagodina za bogate i Dubaj za siromašne. Ti odgovaraš, parafrazirajući jednu njegovu knjigu, jebeš 1000 dinara, bolje su dve. E sad, kakva je ovo zavera? Šta se to dešavalo u tri šešira? Je ovo moguće? Pa dobro, da vam kažem, trebalo je zaista da prođe 3 decenije da Boris Dežulović, onako mali novinar iz Splita, otkrije tu veliku zaveru koja je skovana u kafani Tri šešira. Tamo gde su sedeli i Tin Ujević, i Gustav Krklec, i Anton Gustav Matoš, pa tamo je sedeo, kao što znate, mnogo kasnije Juan Carlos, pa i George Bush stariji, pa i Sandro Pertini, i Willy Brandt. Kad su dolazili razni velikani, i Francis Ford Coppola, i Margaret Thatcher, svi su išli u Tri šešira da im vraća ova ciganka. Tako je. I onda je trebalo zaista da prođe puno vremena da otkrije Boris Dežulović. Niko nije otkrio tajno. Kako su u toj kafani Bora Đorđević, Momo Kapor i Milovan Ilić Minimax skovali zaveru kako da unište Beograd. I kako su tu zaveru uvukli sve političare, bogate arapske šejke, Xi Jinpinga, Putina, Emira Kusturicu, Gorana Bregovića. Oni postavljaju Jovicu Stanišića, šefa DB-a. Tako da sam ja danas odgovorio na to i zaista je velika stvar da neko otkrije tu veliku zaveru kako je tu Beograd promenjen. I morali smo da sačekamo 3 decenije da se pojavi taj veliki Boris Dežulović da to otkrije. Evo tu Zemlja, Kusturica, Čović, Bregović. Inače, za toga, da vam kažem, stoji jedna ovako prosta želja gospodina Dežulovića da proda koju knjigu više. Njegova knjiga se zove onako romantično Jebeš 1000 dinara, a bolje su dve nego 1000 dinara, to je ta logika. Tako da, s te strane, iza toga ne stoji ništa osim pokušaja da napadnete grad koji vas je primio, veliki grad, kosmopolitski grad u kome ste živeli, grad koji nije pitao ni odakle ste, ni ko ste, kao što nikada Beograd nikog nije pitao odakle, kao što ne radi ni danas. I onda, znate, pošto treba prodati knjigu, onda se Dežulović priključuje tom njihovom hrvatskom mainstreamu. Ako hoćeš da napraviš neke pare, onda ti napadni Beograd. To još od Krleže tako postoji. Da, i on je čovek koji je se afirmisao zajedno sa Lucićem, Viktorom Ivančićem, pišući u Fara Tribunu. Oni su bili glas razuma u vreme ratova 90-ih. Nikad nešto ružno nije izlazilo protiv Beograda. Imali su razumevanje za stradanja Srba i Oluja i proterivanje još 91. godine. Mi u Jugoslaviji smo bili uvek iz Beograda popularni u Splitu i u Dubrovniku nego što su bili Zagrepčani. I oni su svi i Split i Dubrovnik voleli Beograd. Ja se sećam kad su mladi momci i Dežulović i Lucić i Viktor Ivančić dolazili nekim vozom. Oni nisu imali pare, nisu imali ništa. Još je Fara Tribun bio dodatak u okviru Slobodne Dalmacije u Splitu. I oni su dolazili, tu smo i Tijanić i ja dočekivali, vodili ih na ručak, ali dočekivali ih je i Momo Kapor, koji je bio ikona tog doba. Ne mogu da razumem da on ovako govori. Ne, on kaže da je, evo ovako, kaže, Beograd se je sam ubio, odnosno da ga nije ubio ni jedan nesretnik s Kosova ili s Krajine, već su ga ubili Momo Kapor, prvosveštenici njegovog asfalta, koje kakvi minimaksi, Bore Đorđević i slični, vrlo gradski otpad. Opet vam kažem. Opet vam kažem. Mislim da je Beograd ubijen. Kada neko iz Hrvatske želi da napravi pare, on se, ja kažem, to je nešto što postoji, to je ako kliše koji postoji još od Krleže, on napadne Beograd i to je uvek dobro prošlo. Ali Dežulović je stradao decenijama u Zagrebu zato što je bio kritičan prema Beograd. Pa je onda zatvorio novine i počeo se bavi prodajom stanova, ali dobro. Ali recimo Tuđman, kad je kod njega dolazio Richard Hope i kad su ga napali za kršenje ljudskih prava, sloboda, i on je obično vadio iz fioke Fara Tribun,
bila na naslovnoj strani jedna fotomontaža Milošević i Tuđman goli u krevetu. I on je uvek to pokazao. Kaže, je li može u Americi da izađe ovako? A Holbrook mu je govorio može. Pa naravno. Pa dobro, oni su bili, kako da kažem, ovako pokazna vežba da pokažu da to postoji kod Tuđmana neka demokratija. Ali to je nevažno. Suština je u tome da nije Boris Dežulović ni prvi ni poslednji koji je napao ovaj grad, nije ni prvi ni poslednji koji se loše ponao prema ovom gradu koji mu dao gostoprimstvo. To sigurno neće umanjiti veličinu Beograda. Mi ćemo ostati ova naša dvominionska kasaba, kako je on zove. Ostaće uvek otvorena i za nove ljude, za nove ideje. Ovde kod nas će imati mesta ljudi sa svih strana sveta. Velegrad se od male provincijske kasabe razlikuje po tome što je otvoren za nove ljude i nove ideje. Nije on čovjek širok kao gradonačelnik Zagreba Bandić koji je najavio da će da gradi Zagreb na vodi. Kaže, to je odlična ideja, gradit ćemo i mi to. To mogu samo ljudi koji nisu opterećeni. Očigledno Dežulović nije otim. I uvek ćemo biti, kažem, i uvek ćemo biti veliki grad, otvoren za sve. Biće to mesto i za Dežulovića i za druge. Neko će se prema tome odnositi s poštovanjem. I on kad dođe u Beograd, nikomu ružu reći neće. Tako, kao što se Džoni Štulić odnosi sa poštovanjem. Neko će se prema tome odnositi ovako kao što se odnosi Dežulović, ali to je potpuno nebitno. Jednostavno, ništa tu neće umanjiti veličinu našeg rata. I zato, tako da kažem... I ti zaista to moguće jednom izjevom te vrsti. Čovjek je izdao knjigu, odlučio očigledno da napadajući Beograd proba da proda koju knjigu više. Ali njegove knjige se prodaju i u Beogradu i u Štampoviću. Ali to je prilike nivo koji ima Boris Dežulović. Što sam napisao u otvorenom pismu koji će biti objavljeno za pola sata, vi ste ga prvi videli na mom Facebook profilu, pošto mu se knjiga zove romantično, kao sam rekao, jebeš 1000 dinara, u ovom slučaju treba da uzme 2000 i to je sve, ništa više. To je sasvim u redu, tako ima pravo. Kako ukokati Beograd, evo kaže. To je taj tajni plan koji je napravljen. To je pakovni plan, nekoliko bojima u društvu zgodnih dama, mašu im, što i ne čudi, njih trojica su zaštiti znaci balkanske Sarajlija, Kapo, Čačanin, Bora Čorba, Milovan Ilić iz Lipnice, ne dozvoljaju da ih omete bilo kakav znak naklonosti, sravnit će predstavnicu Srbije i Jugoslavije sa zemljom. Tri čoveka, kao u kakvoj Pirandelo enigmi, šapuću i pletu u konce intrige koja će zaseniti sve ranije zločine. Naši ljudi su zauzeli ključne pozicije. Jovica Stanović će uskoro postati šef DB-a, a poslao sam sabrana dela, Borin album, Pokvarena mašta i prljave strast sa posvetom i Mini Maksovu novu knjigu Aforizam. E sad, neko bi rekao da je ovo neka šala. I onda su taj plan u njih trojica uspeli da vuku i Petera Hanke, ako je Nobelac, koji inače prijatelj od Vima Vendersa, pa su uvijekli Emira Kusturicu, pa i Zdravka Čolića, pa i Nikitu Mihalkova, pa i Gorana Bregovića, pa i Marinu Abramović. I to vam je tako, znate, kad živite u jednoj maloj provincijskoj sredini i kad vam je Beograd uvek kriv za sve. Evo, oni kažu ovako, odnosno Dežulović, kaže, tekli su događaj po nacidu koji su samo znala njih trojica. Beograd u decembru 2020. godine mora postati blatnjava kasaba, Dubaj za siromašne ili Jagodina za bogate. Pa je u igru ubačen jagodnički knjez Palma sa tačnim upustvima koja su mu prenošena kurijskom poštom. Njegova ključna uloga je bila da nabavi žirafu i kompletira zoološki vrt na koridoru 10 kako bi po potrebi zaustavio komunikaciju sa strateškom moravsko-vardarskim pravcem. Evo, tu je Momo Kapo, tu je Wim Wenders, Emir Kusturica, Čović, Bregović, Johnny Depp, Ralph Fiennes, Gerald Butler, Aleksandar Vučić. Svi su oni deo te zavere koje je otkrio Dežulović. A zaista? Čekaj, svi su oni učesnici. I vi ste, gospodine Mariću. Pa ja sam deo, pa normalno. Piše, jel ste tu, ako niste napisani, onda sram. Nije ovde problem, dodaću, pošto tek treba dobijem to. Nije ovde problem u Dežuloviću. Ovde je problem, znate, u ovim našima. Čekaj, oni su uvukli i Xi Jinpinga, Joe Bidena, Putina, Borisa Johnsona, Angelu Merkel, Emmanuela Macrona. Svi su uvučeni u zaveru koje je otkrio Dežulović. Erdogana i Viktora Orbana. Svi oni rade protiv Beograda. Tako je. Svi su oni uvučeni u zaveru koju je otkrio veliki Boris Dežulović. I to je moje... Evo, rećemo ovo pošto. Ali da vam kažem... Ne, on možda se javio i ovaj program, ako gledamo. Ovde nije toliko problem.
Evo, može, slobodno. Pa ne ustajem tako rano. Ovde nije tako problem, nije takav problem u Borisu Dežuliću. Kažem, nije onaj prvi ni poslednji koji iz Hrvatske misli da će napraviti pare napadajući Beograd. Bilo je, kažem, od Krleže, to je kod njih kliše. Ovde je problem u našima koji to prenosi i koji se tim oduševljavaju. Znate, vi imate ovde ljudi u Srbiji koji se tim oduševljavaju, imate medije koji to prenose. Imate Đilasove medije, Novu S, koja prenosi... Ja mislim da je ovo naručeno iz Beograda, koja prenosi da im pomogne Dežulović u napadima na vlast. Svaki napad Dežulovića na Beograd, oni prenose sa slabostrašću. To je nešto neverovatno. Znate, Beograd ne pripada ni Aleksandru Vučiću, ni Goranu Vesiću, kao što nije pripadao ni Draganu Đilasu, kao što nije pripadao ni Bogdanoviću, ni Branku Pešiću, nikome drugom. Beograd pripada Beograđankama i Beograđanima. I Beograd treba da se razvije i da se gradi. Svi treba da budemo srećni što se naš grad razvije. A ne, umjesto toga, oni su srećni ako neko napadne Beograd. Jer to je nešto što ja zaista ne mogu da razumem, ali tako se ponašaju prema Srbiji. Vi znate da su to jedina opozicija na svetu koja ide i opanjkava svoju zemlju. Obično su da opozicija svaka čuva svoju zemlju, ono što ima da kaže o svojoj zemlji kaže vlastima, raspalja se sa vlastima, ali to ne rade napolju. A oni to rade. I to vam je, Boris Dežulović je samo iskorišćen kako bi oni našli nekog nesrećnika koji je odlučio da proda koju knjigu više tako što će napadati Beograd, da imitira malo Krležu. Iako vidim da kad sam mu prvi put odgovorio, odmah se, pošto sam pomenuo u tom odgovoru i Tina Ujevića i Matoša. To je jako mu imponovalo. I Meštovića, vidim da mu je imponovalo da bude u tom društvu, jer to zaista, čak i Džonije Štulića, pa planjao sam i Dina Dvornika, ali ne pripada on tom društvu. Ali u svakom slučaju našli se od nekog nesrećnika koji će prodati koju knjigu više, koji će malo napasti dodatno Beograd, i to je citava priča. Ali sve to rade ljudi koji su iz Beograda. Imate medije, tajkunske, koji to prenosi. To je nešto što je nevjerojatno. Ali ono što je, bez obzira na sve i šta pisali, šta govorili, ono što možemo vidjeti jeste da taj Beograd koji se sam ubio, kako već kaže u tom svom pismu, se itekako razvija i stvara i postaje zaista jedna metropola. Puno je radova bilo i protekle nedelje kad smo se videli poslednjeg puta. Šta ima novo u Beogradu? Pa ono što je poslednje što smo uradili, mi smo u petak usvojili nacrt gradskog budžeta za narednu godinu. Budžet će iznositi negde oko 125 milijardi, inače malo manje. Inače, 1,068 milijuna evra. To je, mi smo na početku ove godine imali najveći budžet u istoriji, 1,205 milijuna evra. Sada smo morali da štedimo, zato što još uvek nemamo prihode kako smo imali zbog ekonomskih posledica korone. Ali sa 1,068 milijuna evra, to je zaista ozbiljan budžet i Beograd dugo nije, skoro nikad u istoriji, imao budžet preko 1 milijardu evra. Ako dodate budžete gradskih preduzeća, naš budžet je preko 2 milijarde evra. I mi smo zaista grad koji ima novac, koji može da se razvija i ja sam srećan zbog toga što poslednjih nekoliko godina se to dešava. To je budžet ono što smo pričali, ali tako što će biti gde su učestvovali svi građani. Tako je. Ono zbog čega sam posebno srećan što je čak preko 18 milijardi dinara, znači 15,15% budžeta otići na infrastrukturne investicije. I to je nešto zbog čega sam posebno srećan. Tako je. Vi znate da smo imali dve nedelje raspravu javno o budžetu. Građani su slali predloge. 10.046 građana je poslao svoje predloge. Mi smo prihvatili u ovom budžetu 2.119 predloga. Koji će se realizovati. To su recimo neki koji su ovde nalaze. I to je zaista, kad pročitate i vidite šta sve ljudi predlože, vidite koliko njima važno da se urade neke stvari koje su važno za njihov život. Pogledajte, recimo, Ljubica sa Novog Beograda traži da se između Luje Adamića generalaž na novo uradi park. Pa onda Predrag iz Batajnice traži da se napravi semaforizacija raskrsnice na Novosadskom putu u visini pečenja reka Udin most. Pa onda Mitar sa Novog Beograda traži rekonstrukciju dečeg igrališta u bloku 34. Znači, sve predloze koji su prihvaćeni, koji će se realizovati. Onda, recimo, Zoran iz Borče traže sinhronizaciju semafora kod Pupinovog mosta. Pa onda, zatim, Dragan iz Borče traže da se u ulici Narodne omladine urade totoari sa obe strane ulice. Pa onda, recimo, iz Mirjeva Miloš kaže, traže da se uređenje trotoara i ulica, postavljanje saobraćenih znakova u delu Mirjeva da tu ne postoji. Pa, recimo, Bojana takođe iz Mirjeva traže biciklističke staze duž Mirjevskog bulevara i Višnjeva
Višnjičke ulice. Pa onda traže parkinge u Zemunu. Recimo, radimo parking naredne godine kod Pinkija. A zatim, recimo, iz Obrenovca Bojana traži pešačke prelaze kod ulice kod škola Jovan Jovanović Zmaj. I tako dalje, i tako dalje. 2119 ovakvih predloga građana smo prihvatili. Nekom to izgleda, ako pogledate budžet od 2 milijarde, nekom to izgleda da je malo. Ovim ljudima je to najvažnije. Taj pešački prelaz, ta raskrsnica, taj parkić, to je njima najvažnija stvar i oni se time, i oni zaista žele da to dobiju. I na nama je da to omogućimo. Ja sam srećan što smo uspeli to da prihvatimo. Oko 2700 predloga će biti uslovno prihvaćeno. To znači da ćemo ih realizovati naredne godine, a ove godine ćemo krenuti da ih, kako da kažem, da ne mogu da je zabranjeno da mi ovo objavimo. Ili ja mogu da pogledam to, da vidim da imamo semafor. Krivična prijava zbog pljačke. Jeste vi slali predlog? Jesmo, za semafor. Čekaj, a nisu tu svi koji su prihvaćeni? Čekaj, ovo zabranjeno. Samo najzanimljiviji. Dobro, dobro, sad ćemo Informeru i nekim listovima je zabranjeno se pominje ovo ime. I šta se dešavao na Mostu Nadi, ko je uzeo proviziju? Pa dobro, danas će... Da li smemo mi ovo da govorim? Pa ne znam da osmete. Danas će grad Beograd objaviti, odnosno podneti krivičnu prijavu protiv NN lica zbog Mosta Nadi. Vi znate dobro da smo... Dobro, ovo je NN lice, može. NN lice, tako je. Mi ne upiremo prstom ni u koga. Vi znate dobro da je se pojavilo u medijima da je 2,5 miliona evra se provizija pojavila na računu neke grčke firme. Pojavi se ugovor između izvođača. Prva rata, to je samo prva rata. Tako je, ima tu, kažu, još više. Nećemo da ulazimo jer ćemo biti zabranjeni. Vi znate dobro da se ta provizija pojavila i naša obaveza je bila s obzirom sto pare iz budžeta. S obzirom sto pare koji su građani platili izvođaču, građani Beograda, naša obaveza je bila da mi te... da mi podnosimo prijavu. Ja sam od početka najavio da će biti podneta prijava protiv NN lica, pa da tužilaštvo utvrdi ko je. Onda se javilo lice DŽ, Dragan Đilas, da kaže da nije to i da kaže da je to uradilo lice BT, odnosno Boris Tatić. A sad oni nek rasprave među sobom ko je uradio. Očigledno i Đilas razume da je to zaista bila korupcija. I to je dobro. Da shvata da je u njegovo vreme se desila korupcija. Čekaj, on kaže da nije on, nego Tadić. Tako rekao čovek. Lice Zđ rekao da je uradio lice BT. I to je, sad to su već, kako da kažem, ozbiljne optužbe. Ali nehumano je napadati Borisa Tadića koji, eto, bio je predsednik dva mandata. Ne to, nego je omogućio Đilasu napraviti te pare koje je napravio. Recimo, Đilas bi bio dužan da Borisu Tadiću plati doživotno izdržavanje i da mu kupi jedno 2-3 vile na dedinu. Pa vratno da ima morala, da. A ovaj čovjek nema ni stana, ni kuće, posle svega stanuje u nekoj iznajmljenoj kući tamo na periferiji Beograda i mora još uvijek da se bavi politikom. U svakom slučaju, ono što želim da vam kažem, to je da mi želimo da tužilaštvo ovu stvar razmotri do kraja, da se nadamo da će se utvrditi gde je taj novac otišao, u čiji džep, i da će taj neko ko je tu radio odgovarati. Mi nismo mogli da imamo uvid u ovakav ugovor, jer taj ugovor se potpisan u Grčkoj. Sada, kada objavimo medijima, podneli smo krivičnu prijavu. Nadam se da će tužilaštvo svoj posao obaviti kako treba. Beograda. Je se pojavljivo ovaj ugovor? Ne, taj ugovor nije potpisan sa gradom. Taj ugovor je potpisan, nije bilo... taj ugovor je potpisan između izvođača i neke firme u Grčkoj koja je plaćena provizija zato što je taj izvođač dobio posao. Očigledno je taj novac bio ugrađen u posao koji je dobio, novac, izvinjam se, koji je dobio izvođač radeći radove u Beogradu. Zato su to pare iz budžeta. I zato mi očekujemo tužilaštvo da razjasni zašto su te pare otišle na račun neke privatne firme u Grčkoj. Jesu to pare građanki i građana Beograda. Za 2,5 miliona evra može da se sagradi pa jedan dobar vrtić. Znači, neko je u Grčkoj stavio u džep jedan vrtić. A boga mi, kako kažu ovi iz ovih medija koji objavljaju, tu ima mnogo više, tu ima izgleda 5 vrtića. Znači, neko je pojao 5 vrtića. Znači, ko je to? Mi ne kažemo da to uradilo lice DŽ. Možda je lice BT, ali neka oni račistavljaju samo ko je uzeo te vrtiće i ko je uzeo tu proviziju. Eto, to je nešto. I ovo vam samo pokazuje koliko je bio problematičan taj posao. Vidite koliko je Đilas nervozan zbog ovoga. Jer ovo je prvi put da se pojavi ugovor koji jasno ukazuje na korupciju. Evo, prvo, taj most je jedva 100 i nešto miliona... Ne samo to, nego taj most je... Moram da vam kažem, gospodine Mariću, taj most je pušten, ako se sećate, za novu godinu, 31. decembra 2011. godine. To je bio, sećate su Tadić i Đilas šetali tim mostom, 1. januara. To je bio početak njihove izborne kampanje, kad pričamo o funkcionarskoj
medijskoj kampanji. 9, nešto, sad nemojte ne držati, mislim 9,6 ili 9,5 miliona evra. Imate u direkciji za građevinsko zemljište ugovor da je plaćena nagrada onom koji je izvodio most da pusti most 31. januara. Znači, oni su uzeli 9,5 miliona evra, 5 vrtića da bude pre su uzeli da bi platili, da bi se Tadić i Đilaš prošetali mostom 1. januara 2012. Taj ugovor imate u direkciji, objavljivanje. Nije to protivzakonito, ali je nemoralno da vi potrošite 5 vrtića da platite nekom da bi se vi šetali mostom. Niko nije rekao da je taj ugovor protivzakonit i nismo za njega ni podnosili privatno, ali je nemoralno. Nije moralno da to uradite. Jer se zna koliko će taj most koštati na kraj. Da ne pričamo o tome. Da je taj most pušten tada 2012. kada su njih dvojica prošetali. Znate li kad je dobio upotrebnu dozvolu? U decembru 2019. prošle godine, u ovo vreme, neki 6. i 7. U to vreme taj most nije vodio nigde. 6. i 7. i 8. i 9. decembra, mi se ne sjeća tačno koji datum. Znači, 7 godina je most bio bez upotrebne dozvole. Znate zašto? Zato što nisu završili radove. Nisu im liftovi radili koji su inače bili plaćeni. Skoro milion evra. Nisu radili. Plaćeni liftovi koji nisu radili. Nisu završili posao koji je morao da bude završen u građevinskoj dozvoli. Sve je bilo plaćeno. A da ne pričamo o tome, da li se sećate kad su napravili most, da nije imao ni ulaz, ni izlaz. Pa smo morali da radimo one pristupne saobraćajnice, onaj bulevar Heroja sa Košara, sa mosta do Tošinog bunara, koji su koštali skoro 20 miliona evra. Pa smo morali da radimo šine tramvajske preko mosta, koji su koštali opet skoro 20 miliona evra. Pa sada radimo Patrijarha Pavla, povezujemo, jer imate onaj silaz dole u Rakovicu, koji pa nije prirodan, povezujemo, obilazimo Topčiderski park, i to će biti gotovo do marta sledeće godine, gde će onda ljudi sa 4 trake pravo ići obilaziti park i ići tamo prema Rakovici. To će koštati još 30 i nešto miliona evra, ali treba uraditi ceo put od Pere Velimirovića. Već smo na preko 70 miliona evra. Već se tamo dosta uradilo. A da ne pričamo o tome, da nisu uradili, da taj most nije funkcionalan, dok se ne napravi Topčiderski tunel, koji mora da se iskopa, koji je skoro 100 miliona evra. Znači, već dođemo do novih 170 miliona evra koje treba, koje smo deo toga skoro uložili, znači koje treba uložiti da bi taj most bio funkcionalan. I onda vam Đilas priča o tome kao, znate, Vesić ne sluša struku. Pa koju si ti struku slušao kad si napravio most tamo gde nije trebao? Ne postoji ni jedan saobraćajni stručnjak koji će vam reći da je most na Adi na mestu gde treba da bude. I sad moram da vas pitam, prvo što je Beograd... Svi će reći da je most trebao da bude uzvodno u Savu i to će vam reći razni stručnjaci. Ne postoji ni jedan. Za te pare je mogao 5 mostova. Beograd je dobio novu raskrsnicu. Prvu, molim samo iz režije da nam pokažu fotografiju. Malo je, mnogi zapravo raskrsnice zbunila. Čitala sam komentare koji naravno uvek znaju biti i šaljivi, a verovatno imaju iskrena pitanja. Kaže da ćemo bacati sada kockicu u ko će prvi da pređe. Kako funkcioniše? Evo, funkcioniše tako. Evo, uredbe se reakcija, ovo što sam rekla. To su vam, to vam je... Ovo je Nova S, dobro, to vam je Veselin Simonović, ali ja sam odgovorio na to urednik te Nove S. Mi smo zbog njega napravili raskrsnicu, jer pošto on popije često, onda može sad da ide dijagonalno i pravo i nema problem. Tu mu je kafana Mornar, znači da stigne do kafane u svakom pravcu i da nema nikakav problem s tim. Šalim se. To vam je ta, to su vam, kako da kažem, ti ljudi koji mrze svoj grad. Tako da kada uradite nešto što postoji u Njujorku, što postoji u Los Angelesu, što postoji u Stokholmu, što postoji u Tokiju, što postoji u Londonu, svi veliki gradovi imaju jednu ovakvu, bar jednu ovakvu raskrsnicu, onda su oduševljeni kad to vide negde na svetu, pa se slikaju, pa šalju slike, to je kao sa fontanom na Slavi. A kad se to uradi u Beogradu, onda ne valja ništa. Onda je konfuzija. Onda je to konfuzija. Onda pustite to. Građani već vide koje su prednosti ove raskrsnice, šta je suština. Koliko puta vam se desilo da morate da pređete od Doma omladine, pa pređete na drugu stranu Makedonske, pa čekate dva puta semafor i tako dalje. Ove raskrsnice se rade na velikim prometnim raskrsnicama, ovakve dijagonalne raskrsnice, i one omogućavaju, imate dva puta, prvo nemate nikakav konflikt pešaka i automobila. U jednom trenutku kad se puste pešaci, oni prolaze celu raskrsnicu, dijagonalno pravo, i na taj način se prvo skraćuje put pešaka. S druge strane, nemate onu situaciju da kad krenete recimo sa Trga Republike desno u Dečansku, da čekate da prođu pešaci i onda se pravi naravno red. I pravi se kolona, pravi se čvor. Sada pešaci prolaze sami, onda prolaze automobili iz jednog pravca, pa automobili iz drugog pravca. Imam veliku... I ponovo zame, kao što vidite, to funkcioniše. Kao i u Londonu, kao i u Njujorku, ali to samo Simonović ne razume. Imam veliku zamerku, 20 metara niže. Nalazi se... Možda najbolja, jedna stara pekara u Beogradu koja pravi najbolje kifle u celoj Srbiji. I sada, ja sam još kad je bio mali, sinu morao da dolazi da mu kupujem tu kifle.
Međutim, on se izbezobrazio, traži ponovo da mu kupim kifle, iako je on odrastao. Ja moram da idem do doma vojske, pa da se vratim gore, pa ponovo pored doma vojske. Jeste pisali? Ja nisam pisao, postavili ste ograde i ne može da se prelazi put. Zato što smo obezbedili kroz ovu rasadnicu da se brže pređe, a s druge strane... Ne može da se preskače, ja sam htio da preskočim, makar me snimil. Omogućili smo da brže ide saobraćaj iz bulevara Despota Stefana. A kako ja da pređem? Lepo sačekate semafor. Pa ne, moram da idem dole, gotovo do Skadarlije, pa da se vratim. Suda smo obezbedili bar 400 metara razdaljeno, kako kaže u zakonu. Vi bar volite da šetite, ali da ste pisali, ja moram kilometar do pekare, iako sam mogo da preprečim, onda je par korak. Zakazujem. Sada više to ne može, ali zato imamo ovakve rasadnice koje omogućavaju. Čekaj, ako ja preskočim preko one ograde i snime me, da li je to kazna? Naravno. Jeste. Niste, evo, isteklo je rok, sa sljedeću godinu da pišete za još jedan predlog i dobit ćete jedan, dozvat će se Marićem pešački sa pekarom. Evo, ti uvek kažeš nešto i utešiš ljude, ovi tabloidi, čekajte, danas su nas izbombardovali. Kaže, policijski čak za Svetog Nikolu, pa će to trajati do nove godine. Niko neće smeti da izađe, ni da gleda kroz prozor. Ja ne znam odakle, te priče. Ono što hoću da vam kažem, to je da na kriznom štabu nikada od ukidanja vanrednog stanja nije razgovarano o policijskom času. Nikada niko nije predložio uvođenje policijskog časa. Osim novinara, to je naslovne strane. Ne, ovdje kaže u ratnom stanju. Nikada niko nije predložio uvođenje policijskog časa, niti se o tom neće raditi. Ukoliko bi neko predložio uvođenje policijskog časa, budite sigurni da bi Beograd bio protiv. Naravno, mi bi poštovali svaku odluku vlade, možda ćemo biti u manjini, ali ćemo biti protiv zato što mi ne vidimo smisao uvođenja dodatnih restriktivnih mera. U osnovu imate glavnog epidemiologa Slovenije, to je žena koja je nedavno rekla kako u Sloveniji se nije smanjio broj zaraženih u trenutku kad su uvedene vrlo restriktivne mere. A sve je zaključeno. A sve je zaključeno i to je jedno tamo ne može iz grada u grad, ne može izaći iz Ljubljana. Slovenačka vlada uvodi ublažavanje mera, i to ozbiljno ublažavanje koje će... Nastao je problem što je stiglo hladnije vreme, a da ljudi nisu 4 meseca unazad mogli da kupe odeću i obuću za hladno vreme, s tim da skoro ništa i ne radi. Dakle, to je toliko rigorozno bilo. I videli smo brojke koje su... I na tom primjeru mogli ste da vidite da su Sloveni, da restriktivne mere nisu dovele do smanjenog broja zaraženih. I to je nešto što je činjenica. Imali ste Angelu Merkel koja je rekla da restriktivne mere nisu donele rezultat u Nemačkoj. U nekim zemljama privremeno jesu. Jako je došlo do pooštravanja mera u Nemačkoj. To znači da ovde nije problem u merama. Ovde je problem u tome da se poštuju one osnovne mere. Znači da se poštuje držanje distance, kao što mi sad imamo distancu, pa ja nemam masku, ali ja nosim sa sobom, kao što i vi imate pored sebe, da se poštuje, da svi nosimo maske, da izbegavamo skupove, proslave i da ne idemo na takva događanja. I to je nešto što treba da sprovodimo. I kao što smo mi juče u autobusima uveli ozoniranje, kao što smo uveli ove dozatore koji omogućavaju da se dezinfikuju ruke. Evo, stoji nam naslov dezinfikatori vazduha biće ustupljeni vrtićima. To su dva dezinfikatora vazduha koje je kupila Skupština grada za dve velike sale u kome se okuplja veliki broj ljudi kad su sastavci, ali s obzirom da su na svojih tajkunskih medija napali kako je to Skupština grada kupuje dezinfikatora, onda sam ja odlučio da ih poklonimo vrtićima, tako da se nadam da Šolak neće imati ništa protiv. A mogo bi da kupi jedan dezinfikator za one svoje zaposlene na N1, da se oni ne zaraze kad ima toliko miliona, ne bi to trebalo da bude neki problem. Mogu i nekim vrtiću da kupi. Može i školama i vrtićima. Evo, možemo mi da pišemo i za to. Gospodine Vesiću, hvala vam najlepše. Hvala na svim vestima. Verujem da svi oni koji su ovde, ovo je samo deo spiska, nije sve, ali svi su dobili odgovore, je li tako? 199, svi će dobiti odgovore. Svi će dobiti, dobro. Znači, oni koji, tih 2199 koji su prihvaćeni predlozi, oni će naravno biti obavešteni, su njihovi predlozi prihvaćeni. Oni koji, onih 2700 i nešto, vi se ne znam tačno broja, koji će biti u 2022. godini i oni će biti obavešteni da se projektuje, radi tehnička dokumentacija. Ima nekih ljudi koji su, recimo, predlagali metro stanice. Veliki broj ljudi se javio oko metrostanica, što znači da ljudi interesuje metro. I žele da imaju u svom kraju. Tako, i vide da je metro za njih značajan. Tako da ima tu različitih predloga. Znate, ima ljudi koji su kao ovaj čovjek čiji sam ime pročitao, koji u Zemunu predložio garažu, koji je inače već u planu da se radi sledeće godine. Hoću da kažem, nisu naravno ljudi obavezni da znaju sve naše planove i oni predlažu ono što smatraju kao problem. Ali meni je drago što je ovih 10.046 ljudi učestvovalo u ovome, u samom predlaganju, pa to je tri puta više nego
nego prošle godine. Ja se nadam da će naredne godine učestvovati bar još 3 puta više. I da tako, na taj način i naše službe, koje ne znaju svaki problem, vide neke probleme na terenu. To je najčešće komunalna infrastruktura, saobraćaj infrastrukture, imamo i kulturu, informisanje. Dakle, to je inače bio zahtev da se renovira stara šećerana. A o čemu smo već i govorili. Tu imate zahtev da se renovira stara šećerana, što je inače stvar koju mi radimo i koja je u planu. Ali to samo govori da smo u pravu kada te stvari radimo. Vidite da i drugi ljudi vide da je to problem. I to je ono što ljudima treba. Hvala vam najlepše. Čuvajte se, ostanite zdravo. A ja ću kilometar do pekare umjesto 3 koraka. Niste pisali, lepo vam kažem. Mogli ste jednostavno pošaljete zahtev. Sad kad budem objavio pismo, stavit ću i vas za Boris. E, molim vas, nemojte, baš će biti... Da i vi ne budete uvučeni u svetsku zaveru koju je Boris Dežulović. Ja nisam ništa kriv za to. Hvala. Idemo na kratku pauzu pa se vraćamo.